Vidi mama. Znate, dobila ove roze kula hopkice da može u majicu ovako obuć gore, vidi. To ko haljinicu? Ko haljinicu, da. Baš, ajde, sva. A vidiš, možda i na ovoj hlačice isto tako. Au. Alo, Kiti, vidiš. I ne sviđa ti se Kiti ideja. Nije ti nje roba baš interesantna. Da. Baš zgodno, vidiš. A šta je to? Je to tatin poklonić? To je tatin poklonić. Volim ga. Ma to je tvoje. To su ti slatkiši tu. To ćeš uzeti ovako. A što smo rekli Djeda Mrazu da ne nosi slatkiša, pa on donio slatkiša. A da, malo. A malo je doneslo. Ćemo je presvačiti.